Idemo na kampovanje. Dobro jutro! Baš ste rano ustali. Probudilo nas je sunce. Zdravo, Bane. Zdravo, Zekane. Jesi li za fudbal? Ovo je moje omiljeno doba dana. Ja više volim kad je noć. Onda je hladnije i mirnije. Noć? Zar nisi često usamljen ovde, Ostoja? O ne, postoje životinje koje izlaze samo noću. Noćna stvorenja. I tada me posećuju. Najlepši je osjećaj posmatrati mesec i sjajne zvezdice na nebu. Voleo bih da spavam pod zvezdanim nebom sa svojim drugarima. Pa, hajdemo onda. Da, noćas bismo mogli da kampujemo. Misliš na pravo kampovanje? Jubi! Siguran sam da ti nećeš moći da kampuješ, Zekane. Otrčat ćeš nazad u igraonicu čim padne mrak. Ne plašim se ničega. Hajde, Ruža, rešit ćemo drugarima. Oho, kad sam bio mali, obožavao sam kampovanje. Uvek sam nosio svoju gitaru. Ovo je prvi put da idem na kampovanje. Ja sam iskusan kamper. Da li je to istina, Plavka? Naravno. Hajde, pitaj me nešto. U redu. Koje su najvažnije stvari koje treba poneti? Grančice. O čemu ti to govoriš? Grančice. Da bi sagradili gnezdo. Mi ćemo spavati u šatorima, ne u gnezdima. Šatori? Ne znam ništa o šatorima. Ali pokazat ćete mi šta je to. O, jedva čekam. Ovo je sjajno mesto za kampovanje. O, to si rekla i za igraonicu. I za piknik odmaralište. Oprostite, ovo je sada zaista, zaista pravo mesto. Podignimo šatore. Juhu! O, kakvo je ovo mesto? Molim? Zar očekujete da stanujem u ovom rusvaju? Ne, ovo je šator za dečake. Devojčice su pored. Ovo je mnogo bolje, baš lepo. Hvala. Nema mnogo prostora za izležavanje. Hajde, idemo napolje. Ima više prostora. Zajedno smo rekli u glas, predivno sunce greje nas. Sever, istok, zapad i jug, kampujemo mi u krug. Ups. Nisam dugo svirao. Kasno je, drugari. Ko će prvi do svoje vreće za spavanje? Ja! Ili možda čudovište? Čudovišta ne postoje, Bane. O, nikako mi nije udobno. Otpevaću ti u spavanku za laku noć. Kakva priroda, kakva milina, čekamo zajedno da podmetvino. Kako da zaspimo dok grakćeš? Grakćem? Ja samo pevam. O, nikada nećemo zaspati. Hoćeš li da se vratimo kući, Zekane? Ne, ni pošto. Šta?
Šta? Rekao mi je da grakćem tik van. Molim graktalicu da se utiša. Wow! Hajde, prestanite da se svađate, drugari. Ovo neće na dobro izaći. Zamolit ćemo medelju da nas odvede do ostoje. On zna sve o preživljavanju u prirodi. Sigurno će nam pomoći. O, zdravo, drugari. Kako napreduje kampovanje? Nikako, zapravo. Kako si ti, Ostoja? Da li ste negde videli gospodina i gospođu Mišić, poljske miševe? Ne, nismo. Posećuju me svake noći. Ali večeras, jednostavno ih nema. Možda Lola zna. Potražit ćemo ih uz pomoć baterijskih lampi, Ostoja. Hvala vam. Nedostaju mi. Kakav je to neobičan zvuk? Zdravo, Zekane! To je samo zvuk vetra. Ne plaši se. Ne plašim se? Sjajno! Ti si hrabri kamper! Gde je Bone? Mislim da znam. Za mnom! Bu! Baš mi je drago da vas vidim. Zar ne uživate u ovoj divnoj zvezdanoj noći? Da li si videla gospodine i gospođu Mišić, Lolo? Poljski miševi se pojavljuju tamo gde ih najmanje očekujete. Potražit ćemo ih u povratku do kampa. Hvala, Lolo. Tražite ih na zemlji, ali pogledajte i ka nebu. Ali, zar poljski miševi ne žive na zemlji? Prestani, Bane! Šta? Ništa ne radim. Radiš? Proizvodiš taj čudan zvuk. Ne, to nisam ja. Nije me uplašio taj zvuk grebuckanja. Zdravo, mišići! Pokušavali smo čitave noći da se iskobeljamo ispod ovog žbuna kako bismo posetili Ostoju, ali smetao nam je vaš šator. Oprostite. Zekane, našao si miševe. Nismo se izgubili, već zaglavili. Kad smo pokušali da izađemo, neko je počeo da grakće. Nadam se da ćemo sad da zaspimo. Voleo bih da imamo više mesta u šatorima. Napravit ćemo više mesta. Otpratit ćemo miševe do Ostoje, a ponećemo svoje šatore. Drago mi je da ste vi ovde sa mnom. Nedostajao si nam. Jedva smo izdržali ono zastrašujuće graktanje. Izvinite. Hej, Bane, vidi ovo. Moje udobno gnezdašce. Najbolje na svetu. Ovo je najudobnija postelja na svetu. Nikada se nisam osjećala bolje. Konačno ću da spavam na otvorenom sa svim svojim drugarima. Vaša prva noć na otvorenom, a moja prva na zatvorenom. Sad znam šta je Lola mislila. Ne zaboravi da pogledaš ka nebu. Ružo, znam zašto imam nesanicu. Ja sam noćno stvorenje i ne spava mi se, kao ni poljskim miševima. Odlučio sam da spavam celog dana, a igram se cele noći. To znači da mogu da spavam u tvojoj ljuljašci. Laku noć, Zekane.
moja senka. To je čupa kojem je desna noga ko raketa. Vil, kralj udarac sa glavom, ponovo napada. Moja sirota stara kora. Izviri, hrasti moje. Zar sam toliko smešan? Nisi ti Hrastivoje, nego je Vil. Pogledaj svoju senku. Imaš dve glave. To nije ništa. Pogledaj ovo. Kukuriku! Ups, izvini, veliki medo. U redu je. Šta je ovo? Papirne lutke. One su poklon iznenađenja za Rozi. Vidiš? Ovo sam ja, a ovo je Rozi i mi se držimo za ruke. Dopašće joj se. Nadam se. Moram da ih okačim pre nego što ode iz kućice za igru. Zdravo! Konj! Još! Samo za tebe, Čupo. Jedan zeka. Ali on i malo ne liči na mene. Liči pomalo. Hej, mali žirovi, pogledajte ovo. Skačemo! To je stvarno pametno, Vile. Nisam samo kralj udarac sa glavom, ja sam i kralj senki! Moram biti veoma tiha. Nadam se da će se svideti, Rozi. A sad, ptica! E, ovako treba da izgleda kljun! O, moj je mnogo otmeni, prefinjeni, a kada je reč o krilima... Ha, ha, ja ću ti pokazati krila! Zdravo svima! Vile, šta to radiš? Pravi oblike od senki! Da si ih samo videla, Rozi! O, napravi neke za mene! Danas sam baš slavan. U redu, vratite se popodne i napravit ću za vas veoma posebnu predstavu. Zdravo, Holly. Zdravo, Rozi. Da li si se iznenadila jutros? Da, Vil će izvesti posebnu predstavu sa senkama na brdu kod Hrastivoja. Shvatam. Još neko iznenađenje? Da. Ti i ja ćemo da napravimo limunadu i keksiće za sve koji gledaju predstavu. O, dobro. Šta nije u redu? Ti voliš da praviš stvari za druge. Znam. Da li si dobro, Holly? Ja sam. Dobro sam. Onda počnemo da mesimo. Hajde, Tila! Čiji je kljun najbolji? On misli najotmeniji i najprefinjeniji. A najbolja krila? Wow! Najveličanstvenija, sjajna krila. Reci istinu, neću se uvrediti. O, reći ću ti istinu. Vas dvoje izgledate potpuno isto. Ej, ti bezobrazni stvore! Nisam došla ovde da me vređaju. Svi znaju da sam jedinstvena. Svima će se dopasti naši keksići? Nadam se. Holly, da li si sigurno dobro? Da, bolje da nastavimo. Požurite svi, ne želite da propustite najbolju i najznačajniju predstavu od svih. Stižemo. Stigla sam, možeš da počneš. Da li ste spremni za predstavu vašeg života? Da!
Šta to treba da bude? Pst, Tila, malo strpljenja, molim. Da li je sve u redu, Bile? Nije u redu. Ne uspevam odavde. A zašto? Zbog tebe, Hrastivoje, šuštiš lišćem, ometaš me. Idem na drugo mesto. Ali šuštaću ti se, obećavam, Bile. Bile! Dobro, ovo je već bolje. Spremni? Da! Idem da nađem pravo mesto. Vi čekajte ovde. Bile, šta nije u redu? Ne umem više ovo, Rozi. Jutro sam mogao da pravim baš velike senke. Sad pogledaj, izgubio sam svoju senku. O, ni ja ne pravim senku. To je zato što je sunce otišlo iza oblaka. To je sve. Možeš praviti senke samo kada je sunčano i vedro. Ali ako ne izvedem predstavu, izgledaću stvarno blesavo. Pa, možda postoji još nešto što možemo da uradimo. Naprimer šta? Da pomerim oblak? Bolje brzo nešto smisli. Svi žele da vide predstavu. Mogu li nekako da pomognem, Rozi? Mislim da ne možeš, veliki medo. Izgleda da danas niko nije srećan. Čak ni ti, ali ti si dobila tako divan poklon iznenađenja jutros. Koji poklon iznenađenja? Pa, onaj koji ti je Holly napravila. Kuda to ideš? Moram da nađem Holly! Iznenađenja reč, Holly. Ako ti se nije dopalo, trebalo je da mi kažeš, Rozi. Ali, šta je bio poklon? Holly, Rozi, da li je ovo vaše? Moje lutke. Otkud one ovde? Da li si napravila ovo za mene? Ostavila sam ih kod kućice za igru, ali su sigurno obletale. Dopadaju ti se? Obožavam ih. Mnogo ti hvala. Hvala vam, Sefi. Vetar donosi mnoge darove, ali najbolji su neočekivani. Holly, treba još ovakvih da napraviš. Večeras bi mogli da svima damo iznenađenje. Svetlo! Tu! Prsti! Tu! Ptice! Oh, hajde vas dvoje! Tu. A mi imamo papirne lutke. Neka predstava počne! Spremni smo! Hvala što si mi pomogla da napravim predstavu, Rozi. Ne bih uspela bez Holly. Pogledajte, drugari, i ja uspevam. Senke odlaze kada je mrak. Odlaze na spavanje, Čupo. Laku noć. Ali moja senka hoće da se igra. Hej, Rozi! To nisam bila ja, već moja senka.